naše sugrađane, da li znaju šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine i kako je njihovo mišljenje po pitanju toga. Pa hajde da vidimo šta imaju da kažu o tome. Šta se desilo 5. oktobra 2000. godine? Ne znam, možete vi reći. Revolucija, Milošević kada je pao, kada je došao DOS na vlast, pa sad ne znam koliko se setiš, možda si bio mlađi, ali... Bio sam baš jako mali. Pa, jel imaš neko mišljenje možda da nam bolje sad bilo, sada ili nam je prije bilo bolje? Pa sigurno da nam je pre bilo bolje nego sad. Ne znam, nisam čuo da je bilo gore nego sad. Dobro, hvala ti. Nema na čemu, prijatno. Bravo, čovjek. Dobar. Da znam šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Pa revolucija, Milošević pao. Šta mislite o tome, danas po 17 godina? Ništa, dobro, hvala, dođenja. Znate što se dogodilo 2000. godine? 5. oktobra. Kako? 2000. godine, 5. oktobra, znate šta se dogodilo? I šta mislite po 17 godina? Bolje, lošije, kako je stanje? Da li je dobro što se to desilo? Stanje isto je od vremena Tita, Svjetski kućka dođe sve muška. Stanje isto duže, nema isto lopovi. Hvala, prijatno, dođenja. Šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Pa 5. oktobra je Srbija izgubila nezavisnost. Pala je u vrtlog okupacije koji su sproveli zapadne sile na čelu sa Amerikom, Vatikanom, Velikom Britanijom, koji su potkupili otpor i srušili su legalnog predsjednika Slobodana Miloševića. Međutim, mi nismo svesni sistema okupacije koji nas okružuje, a ta okupacija razdire srpsko društvo zato što naša nacija se podelila i razdila na više desetina grupa, partija, raznih patriotskih organizacija koje služuju ovaj narod. Okupacija traje punih 17 godina i za vreme okupacije uništena je vojska, policija, sudstvo, pravosuđe, Kosovo i Metohija su okupirani zato što je baza Bondstil. I mi ne treba da se zanosimo time da okupacija ne postoji. Jer je sistem okupacije je oličen u slugama Aleksandru Vučiću, onda oličen je u slugama Tomislavu Nikoliću, oličen je u svim onima, tako reći, i Dinkiću, i Borisu Tadiću, i svim onim Srbima koji su vladali ovde da bi služili stranom interesu. A na primer, ta okupacija se najčešće ogleda zato što ovdje deluju NVO organizacije koje su na neki način potplaćene od Soroša i mnogih drugih stranih faktora da bi razarale srpsko društvo. A srpsko društvo nije sposobno da izađe na ulicu i da kaže ja se borim. Lakše je skupiti 20.000 ljudi da, na primer, da se dočekaju srebrni košarkaši nego da izađemo iz okupacije. Jer ovaj narod je dotakao dno kada dozvolio da se potopi manastir Valjevska Gračanica koji je sagrađen pre 500 godina i koji su sagradili Nemanjići. Znači, okupacija postoji, okupacija traje. Ćao. Znate šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Pa bilo se demonstracija. Da, revolucija ta. A šta mislite, je li bolje danas ili je tad bilo bolje, po 17 godina? Šta mislite? U celom tom događaju, tako da kažem. Da li je bilo bolje danas nego tada? Pa, da li danas bolje nego što je bilo? Pa zavisi, ali verujem da je bolje danas, jer ja sam bio prilično mali. Ti, imaš nešto što je tako? Pa imam da kažem da treba biti optimista i treba razmišljati za bolje sutra, treba vredi raditi na sebi da bude bolje. A misliš da je onda bilo bolje ili sad? Situacija generalno? Pa ja sam isto također bila tada jako mala, meni je to dobro. Misliš da je sada bolje sa ovom vlašću nego što je bilo onda? Ili generalno sa Ne vlastom? obaziram se, nisam politički uopšte orijentisana, živim svoj život. Ok, hvala. Ćao. Znate šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Ne. Ne? Kad je pao Milošević, kada je došao DOS. Šta ne znam nešto? Pa, revolucija, da tako kažem. Ne znam. Pa,
Šta misliš o tome, posle 17 godina? Bolje, lošije, kako je danas? Ne znam. Šta sam imala 4 godine? 10. Dobro, hvala. Ćao, Devica. Ćao. Dobar dan. Jel znate šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Znam što se dogodilo, a ja imam 5. oktobra u Kamenici po snimanju. Aha. A nam možete nešto reći vaše mišljenje povodom toga, posle 17 godina? Isto sve. Sve isto, jel te? Isto. Ne mislite da je bilo možda gore posle 5. oktobra? Isto. Rimskih vremena i dalje još uvijek isto. Dobro. Svi kažu iskorenit ćemo korupciju, niko nikad ne iskorenit. Kad sveta i neka. Hvala vam, prijatno, doviđenja. Očiko. Dobar dan. Mogu vas pitati, znate šta se dogodilo 5. oktobra 2000. godine? Bolje si, neću ništa ne da me pitaš, što si me razočarali totalno. Totalno si me razočarali. Ti koji su došli na vas. Katastrofe. Jasno. Hvala vam, prijatno, doviđenja. Ajmo. Ćao. Znate šta se dogodilo 5. oktobra 2000. Znamo. Revolucija, da. Da. Šta mislite o tome? Danas posle 17 godina. Pa šta mislim? Dobro, loše, kako vaše Pa mišljenje? loš. Loše, jel? Loš. Mislim da je bilo bolje tada u slobino vreme. Ti? Bio sam mali, ali svejedno. Pa tako, nije moglo gore biti, sve svemu. A i priča roditelja, tada jeste bilo teško, ali je bilo, sada je mnogo teško. Teže malo to meni, oni su stručni A, oni tih su stvari. bolji. Stručni su. Okej. Hvala vam. Ništa. Ćao.